Strunama u ponoć, Svetlana Mijatović. Govorio si, godinama govorio. Stalno kasniš, mala moja. Ti kasniš jer žuriš, prebrsti korak. A imaš lepo. Lepo, al otrovno ime neko. Zaboravit ćeš na želju otrovnice. Govorio si, ne igraj se skrivalice mojim vremenom. Izgubit ćeš se u toj igri bez kraja, ludačo moja. Moj prebrz korak, beg od slutnje. Razneće me oluja koja se u tebi krije. Moja preduga ćutnja, patnja. Umorit će se orkan koga niko nikad ukrotio nije. Kome sam žurila? Od koga ćutala kad sam sve te godine svojim vremenom spavala? Samo svojim vremenom spavala, barabo, barabo moja. Da sam smela da ti verujem dok si godinama govorio, stalno kasniš, mala moja. Ti kasniš jer žuriš, pa tvoje vreme tek sad snije. Šta to čujem? Gorko vino i masline. Eh, što nisam umela. Možda i ne bih lagala. Samo ni sad mi ne smeš verovati, a kunem se. Bilo je to samo jednom. S tvojim sam vremenom spavala. I neću. Neću te čak ni uz osmeh barabom svojom zvati. Pa danas se svako svakome može dati. Leptirov se živi život, a misliš večnost nas prati. Sad manje kasnim, sve duže čekam. Znam, stigla me je osveta zakasnelih kiša. Ja kasnim jer žurim i zaboravit ću na želju. Tako si govorio, barabo. Barabo moja. Pitaš da li žalim? Zašto? Ma ne. Ne. U stvari, žalim samo onaj jedan stih što jeca zauvek naš. Gorko vino i poljupci, tvoja hita mojoj ruci. Žalim što je u tebi ostao sav košmar našeg doba. Mnogo, mnogo bora. Poneka seda razbarušenog pramena. Žalim što se više i ne sećam jesi li ti govorio stalno kasniš, mala moja. Na početku svome nećeš stići, a ko će te tešiti kada stigne kraj? Lepo ti je, lepo, al opako i otrovno ime neko. A vidiš, to moje lepo, a opako ime. Sa drugim čeka prvi sneg ove zime. To moje u tebi zalutalo ime, hej barabo moja, čuješ li me? Kunem se vremenom, evo vremenom ti se kunem. Nikada više neću voleti. Neću voleti imena mi. Sada mi zaista, zaista moraš verovati. Jer ja ne žurim više. Na kraju ovog puta prebiram te kiše, požutelo lišće, sećanja daleka. Ostalo mi samo lepo, lepo, al opako i otrovno ime neko.